Marlon, die Jungs machen eh schon die ganze Zeit Fotos, ja? Also, das kommt okay. Dann in die Gruppe. Alles klar, okay, gut. Ja, wenn ich gerade gucke. Das ist geil. Also Weißwein ist drin, aber halt der ist verkocht. Ist klar. Okay. Gut, dann... Überkühlen lassen wir hier. Ich will doch immer mehr Käse. Weil ansonsten müsste ich jetzt 20 Markgrüße nehmen. Ach, er macht schon wieder Zwiebeln. Dann Ochsentatar. Da. Evo, da, drugari, evo, još jednom prisustujete još jednom food tastingu, ili kako bi ga nazvao na našem, proba novog menija. Znači, promenili su, ako ste gledali moj video od pre, ne znam, tipa par mjeseci, radili smo zimski meni, ovo je sad zimski meni broj 2, znači ubacujemo neka nova jela, sada servis i šef Tomas, servis proba, a Tomas, šef Tomas vrši prezentaciju, znači objašnjava šta sve stoji na novom meniju, znači šta sve spremamo. Mi smo to radili prije toga pripremu i sve to spremili, izbacili. Fotke svih novih jela sa novog menija možete vidjeti na mom Instagram profilu chefonline.i.s, gdje ću svakog dana izbaciti po jedno jelo, novo jelo i dati neko kratko objašnjenje o čemu se radi. Koristimo priliku sada dok još nema gužve da uradimo malam na karte. Genau, vidite to u restoranu, koristimo priliku sad dok nema još gužva u restoranu, dok nije krenula gužva, da uradimo tu prezentaciju i evo upravo to. Znači tu je menadžer, zamjenik menadžera, konobari, konobarice, šef kuhinje, mi smo vamo pod vladi kuhinje, mi smo naše obavili. Uglavnom, eto, to je to. Okrčit ću još neke kratke snimke sa pripreme svega toga i eto, to je to. Za kraj, ili za početak, nemam pojma, nije bitno, znači pratite, šerujte, lajkujte i idemo na 1000 pratioca, sad smo negde oko 600 i nešto. To je to, eto, vidimo se, bit će još videa. Ćao! It's my life.